Za ovaj dan i za ovu posetu, zajedno sa našom lokalnom samoupravom i prijateljima dece, mi smo danas u poseti našoj bolničkoj grupi. Naša deca iz predškolske ustanove, naravno, da su pripremili materijal za rad. To su slikovnice, časopisi, razne boje, sve što je njima bilo potrebno. Pre nego što smo došli, mi smo pričali sa našim vaspitačicom šta je potrebno deci, ali važno je da ovde nema veliki broj dece, što je najvažnije, mali je broj dece. Dece, preškolske dece čak i nema, vidim samo jedno dete, većinom su školska, ali ja im želim da uopšte ne dolaze ovde i da nemamo dece na ovom odelenju. Inače vidim da su zadovoljni, su dobili poklon i jedno su čekali da mi stignemo i da se družimo sa njima.